pozdravljam vas naravno i želim vam sve najbolje i nadam se da ste dobro prošli ovu nedelju koja je bila izuzetno topla i opet taj pritisak je na nas nekako ostavio, čini mi se, traga već. Ljudi su postali nervozni, vidim da čak i u mirnom Novom Sadu već ima tenzija, tako da onda možete misliti kako je u Beogradu. Ja na sreću celo svoju radnu nedelju provedem u Novom Sadu, tako da ne znam kako je u Beogradu i znam samo da u petak kad sam se vraćao, čim sam ušao u Beograd, ja sam se odmah u saobraćaju iznervirao. Tako da to je bez mene već uobičajeno, znate, ali dobro, i ovo leto će proći, naravno, žao mi je što opet smo tako nekako sputani, prethodna dva leta smo bili sputani onom glupošću zvanom COVID, ovog leta pokušavaju to isto, ali nešto ne ide od ruke. Napravit će oni novi bolji virus, ne brinite, ali ovaj COVID je više odživeo svoje i uprkos tome što oni pričaju da će to trajati još 4 godine ili 3 godine ili koliko li, neće, verujte mi da neće. Neće, ovo je prsla stvar i svaki normalan lekar i svaki lekar koji drži do sebe i svog ugleda neće više pristati da priča bilo šta što ne može da prođe čak ni kod lajka. Sve će to na kraju da se završi, ali mene mnogo više plaši ono što će doći. Znate, oni virusi koji nas čekaju, ne ni čak ni majmunske boginje, jer one su za sada vrlo ograničene u smislu na jednu grupaciju ljudi. Kažu da ljudi koji su primili one vakcine protiv velikih boginja, da oni jesu imuni i na majmunske boginje, mada mene to uopšte ne uznemirava, niti me zabrinjava. Hoću vam reći samo da osnovno je, i prvo i osnovno, da nemate straha ni od čega. Znate, ne plašite se više ni COVID-a, ne plašite se više ni... plašite se vakcina, toga se plašite, toga će biti, znate. To je nešto što oni moraju da sprovedu i to je ono nešto što oni moraju da u što većem broju sprovedu. Ako uzmemo sada neku normu koja je uspostavila izraelska vlada, odnosno izraelske te medicinske vlasti, koja kaže da svako ko nije primio dozu već ne znam koliko, 6-9 meseci, pojma nemam, se smatra nevakcinisanim, ispada po tim merilima da, pošto su oni 3 primili, njima je sad to 4. I ko nije primio tu 4., on se ne računa kao da je nevakcinisan. Znači, sada trenutno u Izraelu se računa da ima 7% vakcinisanih. Ako bi to isto primenili na Srbiju, i to samo na 3. vakcinu, znači na ono, ne, 4., ja se izvinjavam, na 4., na booster dozu, ono drugu booster dozu, ispalo bi da u Srbiji ima samo 1% vakcinisanih. Znači, sa 1% vakcinisanih mi sad imamo rezultate koji su daleko bolji nego što su bili, recimo, pre nekih 6 meseci ili godinu dana, godinu i po dana i tako dalje. Kad je već bilo vakcina, kad su ljudi već počeli da primaju vakcine i kad su oni garantovali da ti ljudi neće oboljevati i tako dalje, oni i dalje guraju priču kako vakcina sprečava zaražavanje, kako vakcina sprečava širenje zaraze, kako vakcina je jedna prava blagodat, kako... Znate, ali vrhunac svega mi je kad izađe jedan od tih uglednih lekara pred TV ekran, ne samo on, znate, većina njih to priča, znate, kaže, vakcina je najveća tekovina savremene civilizacije. E pa vidite šta, ja bih njima isključio struju doživotno. Pa bih onda pitao svakih par dana, a jel te, šta ono beše, vi rekao ste da je najveća tekovina civilizacije? Vakcina, jel da? Ali ja nemam struje. Pa primite vakcinu. Šta će vam struje? Vakcina je najveća tekovina civilizacije, to su vaše reči. Znači, vrlo jednostavno, lupite mu šamar. A ne ovako, znate, ako je to najveća civilizacija, ajde da vidimo zašto, recimo, električna energija nije. Neću pominjati sada mobilne komunikacije, neću pominjati informacione tehnologije, neću pominjati aviosaobraćaj, neću pominjati ništa više od toga
samo ću pitati, je li moguće da ste toliko glupi da tvrdite da je vakcina najveća tekovina savremene civilizacije? Jer vakcina to ne može biti. Vakcina, ni jedna vakcina nije 100% pouzdana. Znači, ne postoji vakcina koja je 100% sigurna. Znači, ne postoji, ukoliko čak i štiti, ona će imati u jedan od 1000 slučajeva, makar će imati neke neželjene efekte, ostavljaće ljude invalidima i tako dalje. Evo, sad čujem, ne znam u kojoj zemlji, epidemija polija, znači poliomijelitis. Ha, otkud sad to? Pa onda dečiji hepatitis, nepoznat potpuno, novog tipa, samo deca oboljevaju, već ima i dece koje su umrlo od toga, nažalost. Ali kažem, toliko novih bolesti se pojavljuje preko noći, znate, a oni i dalje guraju tu priču da mi moramo da se vakcinišemo, jer samo sa vakcinom smo sigurni, a 90% ljudi koji sada završavaju u bolnicama su vakcinisani. O čemu mi onda dalje imamo da pričamo? Tu više nema razgovora, znate. Znači, to je, postaću malo dosadan sa ovim vakcinama, ali verujte, više mi to, toliko me nervira, toliko mi više to iritira kad čujem i vidim na TV-u te neke face koje su dežurne na nekim jutarnjim, večernjim programima ili dnevnicima i šta ja znam, pričaju o tome. Više ne mogu, pravo da vam kažem, gasim TV, menjam program, ne mogu, zaista ne mogu, nemam živaca za to više. Dok s druge strane, kažem, imali smo tu neku situaciju koja je bila vrlo zategnuta sa ovim šiptarima dole kosovskim, koji su otvoreno pretili da će raditi to i to, ako mi ne uradimo to i to. Onda s druge strane se pojavi ovde naš predsednik koji kaže, ako bude tako, vidjet ćete. I onda šta oni vide, on kaže, pa dobro, odložit ćemo to na mesec dana. Pa šta čekaš mesec dana, da dođu 100.000 Amerikanaca u Bondstil sa teškim naoružanjem, pa ćeš onda kao da vidiš šta ćeš. Onda nema više da gledaš šta ćeš. Onda je kraj priče. To je bila situacija sada ili nikad. Znači, nije bilo tada, onda ćuti sada. Ćuti i trpi. Jer za mesec dana će oni to isto uraditi. Za mesec dana će oni to sprovesti u delo. Znači, bit će i lične karte, i skidanje tablica, i morat će svi da prihvate to sa severa Kosova. Ko ne bude prihvatio, morat će da se iseljava. I opet imamo taj egzodus, opet imamo to selitbu stanovništva, opet ćemo imati problema, a više ekonomski tigar nije tako jak. Ovaj ekonomski tigar je poprilično izgladneo, znate, još mi ne znamo ni ko je u vladi, znate, to je jedno da su konstituisali skupštinu, znate, veliki Trnovac je opet, ti šiptari su sabotirali sve, ali šta da vam kažem, mi to izgleda moramo da istrpimo, mi to moramo da prođemo sve, jer jednostavno mi smo nesposobni da se odbranimo sa ovakvom vojskom i sa ovakvim čovekom koji bi trebalo da rukovodi tom vojskom, iako on nije vrhovni komandant kako voli da se predstavlja. Znači, nigde ne postoji ta funkcija u Ustavu da je predsednik vrhovni komandant. To je njegova izmišljotina i izmišljotina njegovih dupeuvlakača. Prema tome, ljudi moji, ovo sve što nam se sada događa, sve je to prolazno, naravno, ali opet kažem, mi, svako od nas, ako želimo tu neku buduću bolju Srbiju, ne mora ona da bude tigar. Ja bih više voleo da ona bude tvrđava. Znate, u tu buduću tvrđavu srpsku, jer smo mi okruženi neprijateljima, mi samo jednu granicu imamo potpuno sigurno, a to je granica prema Republici Srpskoj. Jer tu nam opet naši Srbi s one strane Drine štite negde leđa. Sve druge granice su prilično klimave. Dobro, moram sad pomenuti i Orbana, koji jeste negde, kako da kažem, simpatizer Srba i koji jeste u stvari neka naša potpora u toj Evropskoj uniji, mnogo veća potpora nego što su oni koji bi trebali da budu, a nisu, znate. A to su recimo Rumuni ili Hrvati, ajde, za Hrvate već znamo šta nam misle, ništa dobro nam ne misle, ali po logici stvari ti Rumuni su nam bliži i u ostalom dobili su negde u nekom istorijskom trenutku deo naše teritorije. Hrvati su oteli
našu teritoriju i proterali naš narod odande, ali kažem, po toj nekoj slovenskoj osnovi neka logika govori da bi to tako trebalo da bude, ali nije i niti će ikad biti, verujte. Znači, tu neće biti mira dok se to u stvari ne stave na svoje mesto, upravo onako kako je Živojin Mišić savjetovao regenta Aleksandra. Znači, ono što on nije uradio i ono što je on išao niz dlaku tim istim Hrvatima, to je samo nastavio onaj Josip Broz koga svi kunete, a morate imati u vidu da sve to što je Broz provodio, bratstvo, jedinstvo i slične gluposti, da je sve to započeo regent Aleksandar Karađorđević. Znači, on je taj koji je protežirao Hrvate i Slovence, koji ih je izjednačavao sa Srbima, iako su i jedni i drugi bili na strani poraženih u Prvom ratu. Prema tome, mi imamo, kako ja vidim, opet jednog Aleksandra, koji nije regent do duše, ali je jednako glup, koji ne vidi šta mu se događa ispred nosa ili vidi, a nema hrabrosti da reaguje. Ja se bojim da je možda čak ovo drugo, ali jednom ćemo morati. Znate, jednom ćemo morati da tresnemo šakom o sto, da uzmemo oružje u ruke i da krenemo da raščišćavamo te stare dugove. Jer previše se dugo to razvlači, previše dugo to traje, a ne sme toliko da traje, jer što duže traje, sve će biti više žrtava i sve će biti krvaviji taj rat koji nas čeka, neminovno nas čeka. Imajte u vidu da se jednostavno samo čeka pogodan trenutak kada će svi oni, svi ti lešinari koji hoće da dograbe komad naše svete srpske zemlje, da svi ti lešinari ima da polete na Srbiju u jednom trenutku, ne bili je pocepali i razgrabili. Kao što je bilo u Drugom svetskom ratu. Znači, i Bugari, i sad su i Crnogorci tu interesenti, i Šiptari, i pitaj Boga ko sve ne, znate, i Rumuni, i Bugari, i svi oni hoće neki svoj deo kolača. Ja se bojim da odugovlačenjem cele ove situacije mi samo idemo na ruku njima, dajemo im vremena, oni kupuju vreme, jer sad više vreme ne radi za njih, sad vreme radi za nas, ali oni jednostavno kupuju vreme ne bi li se neke geopolitičke stvari u svetu rešile i razrešile, a da onda oni dobiju odrešene ruke da rade šta hoće i da ih Amerikanci trpaju oružjem, oni to tako misle da će Amerikanci doveka moći, kao što sad trpaju Ukrajinu, da će moći tako i Rumuniju, i Bugarsku, i Hrvatsku, i sve ostale koji požele deo kolača ove naše Srbije, a ova Srbija naša jeste zaista kolač i pogača, ali verujte mi da svako ko je krenuo na Srbiju, kad je ona i slabija bila, mnogo slabija nego sada, da je polomio rogove na Srbiji. Tako da svako ko krene mora biti svestan da ulazi u jedan strahoviti rizik, bez obzira što vi mislite da smo mi sad jako slabi, da mi nećemo moći da se odupremo. Sjetite da smo bili slabi i 1998. godine, a da 99. godine kad je krenulo bombardovanje, da smo svi bili jedinstveni. Više nije bilo bitno ko je predsjednik, ko je na čelu države, ko je u vladi, ko je ministar, ko je poslanik i tako dalje, oni više nisu bili bitni likovi, bitni su bili generali koji su bili na terenu, a oni su se u većem broju dobro pokazali. Znači, odradili su svoj posao muški i junački onako kako treba da se odradi. E sad, ja ne znam kakva je sada ta kadrovska struktura u vojsci, ali se bojim da je možda nešto lošija nego što je bila 99. godine, ali opet s druge strane, bit će kadrovskih promjena, vidjet ćete, pogotovo u policiji i vojsci, i vidjet ćete da će neke stvari početi na bolje da idu. E sad, koliko možemo da računamo na svoje prijatelje, ajde da tako kažem, ne računam ove prijatelje koje i ovaj zove prijateljima, to ne. Ne, nego računam na ove koji su spremni da nas podboče u smislu onom kako Amerika i Evropska unija to sad rade sa Ukrajinom. Znači, mi imamo tu iza leđa svojih, u ovom slučaju, Ruse, i imamo te neke Kineze, i bit će tu još neki koji će nam pripomoći.
siguran sam, da ne pominjem, ali ovaj, pre svega Kinezi će sigurno, evo, šalju nam opet još jednu količinu tog FK3 protivavionskog sistema, tako da ovaj, oni tačno znaju koja je naša slaba tačka i tačno ovaj, nam negde daju pojačanje te, ovaj, tog dela naše odbrane. Ajde da ovaj, budemo realni pa da kažemo da su naše šanse u ovom trenutku kada bi to sve krenulo negde, ajde mislim 60-40. Mislim da bi ovaj, veće šanse ipak za nijansu bile da mi porazimo sve te oko nas nego što bi oni nas porobili. Možda bi privremeno bilo zaposednuto nekih teritorija, ali mislim da bi se uz neku konsolidaciju i uz to što bi bilo bi puno dobrovoljaca, znate, mi ne bi oskudevali u dobrovoljcima i ovaj, budite sigurni da bi ovaj, ljudi masovno se odazvali ovog puta mobilizaciji, jer, znate kako, ovaj, dolazimo u situaciju da nas država bezočno pljačka, znate, da šalju neke nepostojeće račune, da nešto što je mirovalo za vreme COVID-a po državnom nalogu, a to su svi ovi komunalni ovaj, računi, sad odjednom dolaze na naplatu u celokupnom iznosu, ne dozvoljavajući ljudima da to podele na neke rate i da to ide kroz neku otplatu na 2 godine kao što je oduvek bilo, nego jednostavno traže da se plati sve i odjednom. Znači, to je za mnogo ljudi ovaj, neizvodljivo. Znači, to je nemoguće. I sad zamislite vi, ako se to dogodi, a već je krenula ta akcija, vidim da stižu opomene, vidim da stižu opomene pre tužbu od advokata, vidim da stižu rešenja za seču struje i tako dalje. I sad vi uzmite u obzir koliko će porodica ostati u mraku, bez tople vode, bez hladne vode, bez hrane u krajnjoj liniji, jer ni hrane je sve manje, koliko vidim po prodavnicama, to polako, sve manje i manje ima prašno, šećer, ulja još ima, ali skupo i tako dalje. Znači, doćemo u situaciju da ćemo imati mnogo ljudi koji više nemaju šta da izgube. Tako da, najjače oružje, imajte u vidu, najjače oružje su ljudi koji nemaju šta da izgube. Jer on više nema, nema zašto da živi, znate. I on će, takav čovjek će ići u rat i neće pitati ovaj šta, jer će videti jedini izlaz u tome. Takav čovjek, njemu ne treba ni oružje, on će zubima da kida neprijatelja, jer će na njemu da iskali sve ono što bi trebao da iskali na onima koji su uzrok njegove nesreće. Znate. I to je najveći problem danas, što mi ovaj, mašimo ciljeve. Znate. Ovaj, to je ono kao da nišanska nasprava nam ne radi kako treba. Znate. Mi ovaj, uporno ciljamo na pogrešnu stranu, što bi u ovom trenutku moglo da bude dobro. Znate. Jer ako mi izađemo kao pobednici iz celog tog iz celog tog galimatijasa koji nas okružuje i tako dalje, ja se nadam da bi onda ovaj, narod malo živnuo i da bi se pokrenuo, a da bi ovi na vlasti, imajući u vidu da postoji takva jedna alternativna sila, ovaj, morali malo da spuste loptu i da ovaj, svoje apetite smanje, tako da bismo došli do jednog ekvilibrijuma koji bi nama omogućavao da konačno malo prodišemo i konačno malo opušteno da živimo, a ne da se non stop bojimo za svoju egzistenciju, da razmišljamo o tome šta ćemo i da li ćemo imati sutra da jedemo i tako dalje i tako dalje. Znači, verujte mi, sreća je vrlo promenljiva stvar. Znate, danas nekom ide dobro, sutra on može da bude u blatu. Znam milion takvih primjera, verujte mi. Ovaj, svi ti koji su ovaj, bili na vlasti tamo, vidite, dobro, ne baš svi, ali većina oni koji su bili na vlasti tamo 90-ih godina, gde su oni sad? Znate, u nekim penzijicama, krckaju neke svoje penzijice, nema ih nigde, shvatite, nema ih više, nema upravnih odbora, nema više, ovaj,
trpanja provizija u džep i tako dalje. Svi su oni najobičniji penzioneri sa dobrim penzijama do duše, ali nisu oni navikli da žive samo od penzije, znate. Tako da, bojim se da će i ovi koji su sada na dnevnom redu, da će i oni morati da, tako, da razmisle malo šta rade i da razmisle malo kako postupaju sa ovim narodom, da stave prst na čelo, da se zamisle i da počnu konačno da rade na korist ovom narodu, a ne samo za sopstvenu korist, i onda ćemo u takvoj situaciji imati za početak jedan kompromis, dobar kompromis, koji će nam omogućiti da stanemo na noge, a onda ćemo posle kroz neke sisteme vladavine koji će biti daleko od današnje lažne demokratije doći, a bit će i to, verujte mi, vidjet ćete da će biti potpuno novi oblik vlasti i oblik društvenog uređenja koji će biti mnogo pravedniji od ovoga što je danas. Neću opet da se bavim nikakvim proroštvom, znate, ovo su neke stvari koje jednostavno ja cenim da će biti, ne samo na osnovu moje intuicije, mada je ovo malo i intuicija, nego i na osnovu onoga što sam čitao u nekim knjigama koje sam pročitao, neke davno, a neke skoro, tako da bojim se da se to vreme približilo i bojim se da do tog vremena moramo da preguramo taj jedan rat koji nas čeka, jer previše je sve daleko otišlo da bi moglo da se vrati u nas, znate. Neće moći da prođe bez rata. Budite spremni na to i opet vas upozoravam, pripremite sebi neke minimalne zalihe, onoliko koliko procenite da vam je potrebno da preživite prvih 15, 20 ili mjesec dana. Procenite koliko je to vremena, koliko vam treba da se snađete i da se organizujete da biste mogli da funkcionišete u takvim uslovima. U gradu to neće biti moguće, to ću vam odmah reći. Znači, morat će da se izađe iz grada, jer onog trenutka kad zatvore struju, kad ugase struju, zatvore vodu, u gradu više život neće biti moguće. Znate, tih 15, 20, 30 cisterni koliko postoje u gradu za snabdevanje vodom, to je apsolutno nedovoljno da napoji 1,5 miliona Beograđana. Tako da, nemojte se nadati da ćete opstati ovde. Spremajte opet, ponavljam, po stoti put, neki rezervni položaj, imajte neko mesto gde ćete otići, gde ćete moći da budete mirni, da li leti ili zimi, znate, ali opet vas podsjećam na ono iz Svetog pisma, iz 24. glave po Mateju, gde kaže, molite Boga da vaše bežanje ne bude u subotu, niti u zimu. Tako da, zašto subota ne znam, ali za zimu mi je jasno zašto ne bi valjalo da se beži u šumu u zimi. Jer svi znamo kako je u šumi zimi. Ni vode, ni hrane, ni bilo čega. Tako da, uz želju, ne samo vama, nego i samom sebi, da to što bezbolnije prođe, ja vam želim uspešnu i svežiju sledeću nedelju, a sledeći put ćemo se čuti, gledat ću malo ranije, možda, pošto malo mi je sada raspored poremećen, malo je, vidim da je bilo opet tehničkih problema, opet smo kasnili, nedelja nije bila nedelja, nego se produžila na ponedeljak, probat ću ja malo ranije da snimim emisiju, pa da bude spremna za ponedeljak. Hvala vam puno na razumevanju, hvala vam što nas slušate i budite uz nas, saznat ćete možda još nekih pametnih stvari. Hvala vam i Bog vam dao svako dobro.